Jeste ljudi, dobrodošli u još jedan trening u doba korone. Kao što znamo, verovatno je da će nas poslednji put ovog vikenda zaključati u kuću i ja zato kao i prethodne dve, tri nedelje pravim jedan trening sa trčanjem. Sad je i dozvoljeno da se trči napolju. Lagano izađeš, odradiš prvi flow, tačnije odradiš dva kruga, prvi flow, 30 jumping jackova i 10 skokova kolenima na grlju. Nemoj da dozvoliš sebi da se ovako čuje. Dakle, lagano upiješ udarac, ako ne možeš da ih vezuješ, da ideš u ovo, onda znači da treba da ideš jedan, upiješ, pa ideš sledeći. U svakom slučaju, nema dum, dum, dum. Možeš misliti šta sve trpi kad se čuje dum, dum, dum. Dakle, ta dva kruga i onda 20 minuta, strogi intervali, u stvari prvo 3 minuta lagano, dišući na nos. Sjećate se one priče od prethodnih nedelja? 3 koraka udah, 3 koraka izdah. Kad ne možeš da izdržiš, ako ne možeš, onda 2-2. Ali u svakom slučaju, prva 3 minuta da dišemo na nos i da se još malo priviknu dole zglobovi, tetive i sve ostalo. I onda, ostaje nam još 17 minuta da 30 sekundi trčimo. Ovo je figurativno 70-85%, treba da bude nešto brže, dakle treba da dišete 2-2, 1-1, treba da se umorite i da onda imate 30 sekundi walk to refuel, znači da ti se vrati energija da opet možeš da udariš taj neki tempo preko 70%, da to bude stvarno izazov. Kad završiš to, protegneš se malo, odradiš još jedan prvi flow i divan trening i onda možeš u karantinu opet na 3 dana. Eto, toliko o tome, ovo je trening broj 38, od mene dobijate još 2 treninga i to je moj doprinos koroni. Pozdravljam vas ljudi, lepo se istrčite, vidimo se za sutrašnji trening, ćao!